Dobar dan, poštovane kolege. Ja sam sudija Stojan Petrović. Prvo bih želeo da vam se zahvalim što ste došli u ovolikom broju, da se zahvalim organizatoru na pozivu i da vas pozdravim u ime Višeg suda, u ime sudije Tanje Sretenović, moje koleginice, u svoje lično ime. Ja, kao što je koleginica rekla, ja sam sudija Stojan Petrović, sudija u opštem odeljenju, krivičnom odeljenju Višeg suda u Beogradu. Koleginica sudija Tanja Sretenović je predsednik drugostepenog krivičnog odeljenja i zamenik predsednika Višeg suda u Beogradu za krivičnu materiju. Tako da mi ćemo danas malo da vas upoznamo sa radom Višeg suda i ja bih voleo, pre nego što mi krenemo da pričamo, ja bih voleo da vi postavite pitanja koje teme vas zanimaju, jer smatram da bi bilo mnogo zanimljivije da pričamo o temama koje vas interesuju nego da vam pričamo u opštenim stvarima. Ali kako vi budete odlučili. Evo, sada će da vam se obrati sudija Tanja, pa nastavit ćemo posle. Hvala vam. Evo, dobar dan. Evo, hvala pre svega svim mladim, da kažem, kolegama koji su došli danas i mislim da je vaše prisustvo veoma značajno i sama organizacija ovog skupa koja je već više puta bila, jer je ovo način da se vi upoznate sa našom profesijom, sa nekim osnovnim stvarima, to je svakako nedovoljno, ali ipak neki prvi korak koji bi vas možda inicirao da neke vaše buduće ambicije i planovi budu usmereni ka pravosuđu. Evo, kolega Stojan Petrović i ja smo već dugo vremena sudije i evo, kad sam ušla u ovu salu, meni su nekako i emotivno sam to prihvatila i odreagovala upravo zato što sam u ovoj sali položila zakletvu 1998. godine kada sam izabrana za sudiju i znam gde sam sedela i znam celu situaciju kako je bilo i kako, koliko je to jedna odgovornost koju u tom momentu kada smo izabrani za sudiju nismo ni svesni, a prosto vremenom, godinama, iskustvom mi dobijamo jednu drugu dimenziju odnosa i prema poslu i prema životnim stvarima koje mi svaki dan dodirujemo kao sudije krivičari i na neki način, evo, prilika da vi čujete, da se raspitate, da nas pitate sve, nema ni jedno pitanje, nije neprijatno, to su sve pitanja koje su bitna da bi vama bilo lakše i da biste u životu napravili pravi izbor. Eto, to je to, mislim, nekako za početak, evo, mogu par reći, pa ćemo, kao što je rekao sudija Stojan, on je sudija u prvostepenom krivičnom odeljenju, ja u drugostepenom krivičnom odeljenju kao predsednik odeljenja, predsednik veća i zamenik predsednika suda, sa nekim velikim iskustvom i sudije i ja, ali mislim da smo zadržali pre svega onu osnovnu dimenziju, to je ljudskosti, jer kao sudije krivičari nekako od nas se očekuje da budemo malo oštriji ili se tako neki način pretpostavlja, ali mislim da svaka profesija, pa pre svega naša, u dodiru sa životnim stvarima i sa životnom realnošću, sa životnim problemima, bez obzira da li je parnica ili krivica, na neki način mora da procenjuje svaki slučaj za sebe, da individualno posmatra svako lice i da proceni na pravi način kako u krivičnom postupku, tako i u parničnom i donese svoju odluku. Mislim da je tu odgovornost velika i da je naša profesija, verovatno će se složiti sudija Stojan, kako smo ušli u sud kao pripravnici, a to smo i on i ja, je tako? Da iskoristim jedan izraz, možda neadekvatan, ali u nekom smislu praktičan, a to je bukvalno kada smo ušli kao pripravnici, mi smo se bukvalno zarazili. Pod tim podrazumevam da ti tu kad uđeš, ti prosto ta atmosfera, ta u pozitivnom smislu podrazumeva se ta atmosfera, taj osjećaj koji imaš kao mlad čovek koji učestvuje u nekim bitnim životnim dešavanjima, koji prati sve to i koji vidi koliko svaki sudija daje sebe u postupku kojome sudi, uđe u nas i mislim da je većina nas koji smo počeli kao pripravnici ostala u sudu kao sudi. Ima i oni koji su naravno izabrali druge profesije, ali u to vreme, ja govorim za sebe, eto, 98. sam izabrana za sudiju, dakle, period pre toga bio upravo tako, u tom pozitivnom smislu zarazan, dakle, nisam videla ni jednu drugu opciju. Eto, to je to. Mislim da ovde ima i kolega koji su studenti, jel tako, a ima i onih ili ima koji su već diplomirali. Jel ima? Ima, da.
eto, manje vas. Ovaj, u svakom slučaju, studenti verovatno će kroz praksu koju prolaze u sudu na četvrtoj godini videti i upoznati se sa nekim osnovnim koracima, osnovnim fazama postupka. To je otprilike dve nedelje koliko traje, tako? I mislim da je i to vrlo interesantno. Ali možda ćete tu, ja kažem, veliki uspeh kada se uđe u sud, pa makar i suđenja su javna, vi dokle god ne budete završili ili bilo šta, moj vam je predlog, ali zaista onako najpraktičnije da bude, da vi možete uvek na sva suđenja koja su javna da prisustvujete. Dakle, možete da dođete, pitate, vidite, suđenja su 90%, suđenja su javna, možete da prisustvujete suđenju i vi možete tu i da se upoznate kao naravno budući kolege, svaki sudija će vam prići na jedan poseban način, pružit će vam mogućnost da se interesujete za nešto što vam je bitno i vi ćete kroz to možda prisustvovanje tim javnim suđenjima koje su, kažem, javna, kojima javnost može biti prisutna, moći da se upoznate i sa fazama, odnosno sa učesnicima u postupku. Po tim podrazumevam pre svega sud, onda tužilaštvo, onda advokaturu. To su sva ta tri segmenta i vi posmatrajući to možete da vidite da li možda negde u nekom momentu sebe vidite na nekoj od tih pozicija. I mislim da je veliki uspeh, to sam i rekla malo pre koleginicama, vašim koje sam ispred upoznala, veliki uspeh je zaključiti da to nije za nas. Ja mislim da je to izuzetan uspeh isto kao kad zaključimo da nešto jeste za nas, a to je, možemo da se onda koncentrišemo na neke druge stvari. Dakle, predlog da vi procenite i predlog da pre svega u sudu vidite kako sve to funkcioniše. Eto, to je to, molim vas za pitanja da ne bi zadržavalo više. Jel hoćemo sa pitanjima odmah ili malo da vas upoznamo sa radom Višeg suda, sa sudskim odeljenjima koje postoje u okviru Višeg suda? Izvolite. Izvolite. Dobro, koliko bude... Rešim, da. Možeš i ti ispredno. Pa pazite, ja se tu možda ne bih složio sa prvim delom vašeg pitanja da nemaju pravo na zakonsku i sudsku rehabilitaciju. Svako osuđeno lice, kada protekne određeni vremenski period koji je propisan zakonom, ima pravo na rehabilitaciju. Ne, to su uslovi da li je dozvoljena rehabilitacija ili nije, ali svako lice može da podnese zahtev. Postoje dve vrste rehabilitacije. Prva rehabilitacija je zakonska rehabilitacija koju sprovodi Ministarstvo unutrašnjih poslova. Lice koje je osuđeno na određenu kaznu zatvora kada protekne određeni vremenski period od izdržane kazne ili od, ukoliko se radi o uslovnoj osudi, od isteka roka proveravanja, ono stiče uslov da podnese zahtev, odnosno ne bi trebalo da podnosi, već bi trebalo Ministarstvo unutrašnjih poslova po službenoj dužnosti da sprovodi sam postupak rehabilitacije tog lica. Ali u praksi zbog velikog broja osuđenih lica, zbog tehničkih uslova ili ne znam čega sve, vrlo često se ne dešava da se ta rehabilitacija sprovede automatski po službenoj dužnosti. Lice koje želi da bude, odnosno koje hoće da podnese molbu za zakonsku rehabilitaciju, ono podnosi nadležno Ministarstvo unutrašnjih poslova prema mestu prebivališta na kome ima prijavljeno prebivalište na opštini na kojoj živi. Onda Ministarstvo unutrašnjih poslova ima rok od 30 dana da odluči o njegovom zahtevu. Da li mu dozvoljava sudsku rehabilitaciju, odnosno da li će da donese rešenje kojim se smatra lice, znači da je nastupila rehabilitacija, da su ispunjeni uslovi, ili neće. Ukoliko Ministarstvo unutrašnjih poslova ne odgovori u tom zakonskom roku, lice ima zakonsku mogućnost da podnese zahtev za sudsku rehabilitaciju.
U tom postupku onda sud sprovodi ceo postupak rehabilitacije koji je propisan odredbama zakonika o krivičnom postupku i onda ispituje sve uslove, da li postoje uslovi za rehabilitaciju. Slažem se sa vama da postoje određena krivična dela i visina kazne gde nije moguća zakonska rehabilitacija, ali to je zakonom propisano. Kako zakonska, tako ni sudska rehabilitacija. Jednostavno rečeno, uopšte takva lica ne podležu rehabilitaciji, odnosno brisanju ranije osuđivanosti. Da. Dobro. Ima dosta pozitivnih rešenja. Ja sada kao član, kao sudija prvostepenac i kao član krivičnog vanraspravnog veća Višeg suda u Beogradu, vrlo često odlučujemo o zakonskim rehabilitacijama. Ja nisam, mogao sam da se pripremim, ali u procentima, ali smatram da je više od 50% pozitivno rešenih zahteva. Vi kada sprovodite postupak za rehabilitaciju određenog lica, vi kao sud morate prvo da vidite da li su ispunjeni formalni uslovi, da li je zahtev sadrži sve što je neophodno, da li su priložena sva dokumentacija i ostalo. Zatim, po službenoj dužnosti pribavljate određene podatke koje su vam neophodne kako biste mogli da sprovedete postupak i nakon pribavljanja svih tih podataka tek onda ulazite u meritorno odlučivanje o zahtevu osuđenog lica koje je podnelo. Tako da, slobodno mogu, sigurno mogu da kažem da je više od 50% pozitivno rešenih zahteva za rehabilitaciju. E sada, ima tu druga stvar, što vrlo često se u praksi dešava da i kolege branioci, a i osuđena lica ne razumeju. A nema veze da li je protekao zakonski rok za određenu kaznu koju lice izdržalo. Vi morate ceniti njegov raniji život, a i kasniji život. Jer ako je neko osuđen pre 20 godina za određenu krivično delo, jeste od tog dela proteklo 20 godina, ali u praksi se vrlo često dešava da on ima još 2, 3 ili 4 postupka, a možda 2, 3 ili 4 osude u tom periodu. Onda, znači, zakon vama ne dozvoljava mogućnost da uopšte usvojite takav zahtev za rehabilitaciju tog lica. Tako da, da. Ako imate još... Izvolite, izvolite. Prednosti i mane. Prednosti interesantno su ako volite svoj posao, to su prednosti. Jeste. Ako ujutru ustanete, idete srećni na posao. Eto. Jeste. Kao što koleginica Tanja i ja. Znači, ne može, to, naš posao, to je moje lično mišljenje, možda će Tanja da se složi, možda ne. Ovaj posao ne može da radite ako ga ne volite. Morate, znači, da imate mnogo ljubavi prema poslu sa jedne strane, a sa druge strane, posao je takav da zahteva i mnogo žrtvovanja i mnogo odricanja od puno privatnih, porodičnih i ostalih stvari. Jer nije to samo suđenje koje počne u 10 časova ujutru i završi se u 11. Vi da biste došli do te faze da održite to suđenje, mora da pročitate ceo predmet, mora da se upoznate sa predmetom, ima hiljadu stvari koje morate da uradite da biste došli spremni na suđenje. Kažem vam, znači, ako volite taj svoj posao, to su prednosti po meni. Jer to je jedna jako lepa i časna profesija ako je radite časno i savjesno. Tako da, što se tiče mana, postoje puno mana, kao i u svakoj drugoj profesiji. A to je što, kao što sam vam rekao malo pre, vi morate puno da žrtvujete svog vremena, tu ispašta i porodica, i prijatelji, i svi. Jer vi ne možete, kad imate neko važno suđenje, pripremamo se i po nekoliko dana. Ili kad imamo predmet, sudija Tanja sada radi u drugom stepenu. Kažu, drugi stepen je lak. Nije lak. Da bi sudija drugog stepena doneo odluku, pošto je njihova odluka konačna, on mora da pročita ceo kako prvostepeni, tako drugostepeni predmet i da pročita žalbe i sve ostalo. Tako da, to je ta sama sednica ili pretres pred drugostepenim sudom koji traje jako kratko. On iziskuje po 10 ili 20, 30, možda i 100 puta više vremena da se vi pripremite za samo suđenje ili tako da... A recite mi, kao što sam pitala, koliko su tu prisutne emocije? Morate da isključite emocije. Pazite, ukoliko idete emotivno i ako idete
Ma, morate da budete jako objektivni. Znači, vi ste taj koji donosi odluku. Odluka prvostepenog sudije nije konačna, ali odluka drugostepenih sudija je konačna. Tako da vi ukoliko idete subjektivno u neki predmet ili ako imate neke emocije, pozitivne ili negativne, bilo koje, to može da se odrazi na kvalitet kako samog suđenja, tako i kvalitet odluke. Ništa, ne, ne, samo vi pitajte. Da, dolazi s iskustvom. Pitanja su vam stvarno lepa i baš evo divne studije Stojan odgovorio. Najveća prednost je to kad nešto volite, mislim, koji sve u životu, onda radiš sa jednim elanom, sa energijom i imaš volju i kada imaš druge probleme ti nekako profesionalno to radiš. Mislim da je naše zanimanje verovatno među najčasnijim zanimanjima koje postoje, društveno veoma bitno, odgovorno, značajno u svakom smislu i to je ono što nama nekako predstavlja jedan podsticaj da radimo nešto što je društveno bitna stvar, a pritom nalazimo i neku svoju unutrašnju zadovoljstvo u tome. Što se tiče, kako kažete, koliko je trebalo vremena, evo ja ću navesti jedan primer, pošto mislim da su te stvari nekako najpraktičnije. Ja ću iz svog iskustva reći kako kad sam ja izabrana za sudiju, kako sam se ja osjećala. Ja sam kad sam izabrana za sudiju 98. godine bila istražni sudija. Ja nisam to jedno nikada pričala, nismo o tome, ali da, vrlo interesantno. Tako, pitanje, sve. Ja sam bila u vašoj poziciji, znači sada ja. Izabrana 98. godine i inače sam 68. godište, dakle imala sam 30 godina. U nekom razgovoru istražni sudija sam bila, pritom mene u to vreme predsednik Vrhovnog suda Srbije, gospodin Balša Govedarić, jedan izuzetan sudija i čovek, u nekoj situaciji smo bili, poznavali smo se obzirom da sam prethodno bila sekretar okružnog suda i na nekom zajedničkoj, da kažem, službenoj situaciji, on mene pita šta ćete Tanja da radite, ja kažem istragu i on kaže, i on mene pita, inače ja on bio sudija parničar, interesantno je ovo, prosto njegovo razmišljanje i moje razmišljanje u tom momentu. I on mene pita, a da, šta mislite vi Tanja, da li ćete moći kada bude neko dežurstvo ili kada bude neka situacija da uhapsite lice bez problema, da odredite pritvor zapravo licu bez problema, ja kao zbunjena, tako sigurna, kao što mladi ljudi su sigurni i to i treba da budu mladi ljudi. Ja kažem, naravno, predsedniče, mislim, ako je utvrđeno to što jeste i on je osuđen, mislim, ako postoje uslovi za pritvor, naravno da će biti. On kaže, razmislite, naglašam, on je sudija parničar bio, razmislite, ipak je to jedno od najznačajnijih ustavnih prava, pravo na slobodu. I je rekao, ne, naravno, naravno. I dođe moje prvo dežurstvo i naravno pitanje sudije Balše koje je bilo na mestu. Ja dežurna, ostajem do nekih jedan sat po ponoći i dva lica mi dovode i određujem pritvor obojici. Naravno, bili su osuđeni, bili su svi uslovi za pritvor i nikakvih problema tu nije bilo. Ja celu noć nisam spavala. Mislim, sad sam vrlo iskrena. Ja celu noć nisam spavala. Zato što su se u meni prvi put probudile emocije ljudske, da li sam uradila pravu stvar, da li sam ja to morala, bez ikakvog iskustva, naravno, kao jedan početnik, bukvalno to bilo možda mesec dana kako sam izabrana za sudiju, dakle, zaista početnik, i to je bilo, tu ja noć nisam spavala i sve je to bilo ušlo u postupak i ništa i u nekoj situaciji, posle nekog vremena, par meseci, možda je bilo čak i Vrnjačka banja ili nešto, ja sretnem sudiju Balšu. I ja njemu kažem, predsjedniče, bili ste u pravu, što ste me to pitali, i on na to moje konstataciju kaže, znao sam da ćete to da uradite, da ćete tako da prođete i da ćete morati tako da se osjećate, jer je to faza koja je prosto prirodna. Vi ne možete da budete, vaša emocija, vaša unutrašnja ljudskost u svakoj situaciji kad se početnik mora da dođe do izražaja, onda ona vremenom na neki način dobije jednu drugu formu i vi postajete sigurni u svoje odluke i onako što kažu, nijednog momenta više ne ostavljate dilemu. Ja nakon toga nikada, osuđivala sam ljudi na 40 godina zatvora i više i sudila ozbiljna dela, nisam osetila, nisam kući došla da sam razmišljala o tom. Nisam imala trunku sumnje u svoju odluku, ali je moralo da prođe tako.
Eto, ja sam sad ispričala možda jednu ličnu stvar, ali je vrlo, vrlo interesantna, je li to nešto kroz šta, ja verujem, gotovo svi prolazimo. Evo, Stojan, da li je sličnu situaciju imao pre nešto? Pazite, uvek kada donosite neku odluku, vi snosite veliku odgovornost. I uvek postoji neki mali, ono što kažu, crv sumnje koji stalno vam nešto po glavi prekopava, da li ste vi to pravilno uradili ili niste. Tako da, mi volimo sa kolegama, sudijama koji su u parnici da se šalimo da smo mi krivičari sudije, a oni su parničari. Zato što raditi parnicu, to je jako odgovoran posao, jako težak posao, ali za nijansu drugačiji od sudije krivičara. Zato što vi vrlo često morate u određenom trenutku da donesete odluku koja može da ima ozbiljne posljedice kasnije. Ali su kod kolege iz parnice, oni mogu da donesu odluku, ali uvek tu odluku mogu da promene kasnije tokom izrade presude ili nešto. U krivici ne možete, znači što kaže sada, što je rekla koleginica Tanja, vama dovedu lice, vi ste zakonom bukvalno na sate ograničeni, njegova sloboda je ograničena na sate i vi u tom roku morate da donesete odluku. Nemate puno vremena da razmišljate, nemate puno vremena da se konsultujete, tako da na vama je sva odgovornost. Sa jedne strane imate tužioca, sa druge strane imate branioca. I u toj situaciji to je takav posao da će uvek jedna strana da bude nezadovoljna. I onda morate da odmerite, da donesete takvu odluku, da vi budete više nego sigurni da ste ispravni, kako bi kasnije mogli sve to da obrazložite i da odbranite kroz pismeni otpravak. To, tako da... Sudija Tanja se malo predstavila u početku, ja nisam. Ja sam kao saradnik imao sreće da sam radio u apelacionom sudu 5,5 godina i radio sam u posebnom odeljenju za ratne zločine 1,5 godina kao saradnik, a kasnije sam još 4 godine radio u posebnom odeljenju za organizovani kriminal. I stvarno sam imao puno sreće, ja tu slobodno mogu sreće da nazovem u životu, da sam radio sa starim sudijama starog kova, koji razmišljaju kao sudija Tanja i sve. Ja ne bih sebe rekao da sam mlađa generacija sudija, možda sam negde srednja generacija, ali razmišljanje mlađih sudija i sudija, da kažemo, starije kova, ne po godinama, nego po iskustvu, radu i svemu ostalom, sada se dosta razlikuje. Ja sam imao jednog sudiju koji volio da kaže: pazite se najviše mladog frizera i mladog sudije. Tako da... To je baš ovo što je... I kada ste mlađi, mislite ako date što veću kaznu, da ste doneli pravilniju odluku. Ne mora da znači. Nekada i kazna od godinu dana zatvora može da ima više efekta u cilju specijalne prevencije nego kazna od 5 godina. E, zato ste vi, sudije su ti koji to treba da procene u svakoj situaciji. Najlakše je izreći nekome kaznu od 5 godina, ali mora da razmišljate da li će ta kazna da ostvari specijalnu prevenciju, da li će da ostvari generalnu prevenciju i kako će da utiče na to lice. Nije suština osuditi nekog na što dužu kaznu, jer u praksi se pokazalo da te što duže kazne, kada su, na primjer, lica koja se prvi put osuđuju, u većini slučajeva nisu dali željeni rezultat. Ta lica su otišla pogrešnim putem. Ako vi devojku, dečka ili neko ko ima 19 ili 20 godina pošaljete u zatvor 3 godine, ja iz svog ličnog iskustva možda grešim, mislim da on neće da izađe bolji čovjek nego što je otišao. Zato što odlazi u takvu sredinu koja utiče na njega i on stvara drugi profil ličnosti i drugi način razmišljanja uopšte, razvije i na život i na sve. Tako da i o tome treba voditi računa kad se donose odluke, odnosno kada se odlučuju o kaznama i svemu ostalom. Izvolite. A piše, jeste, to je jedna faza u kojoj se on, resocijalizacija tog lica se vrši. Jer ne postoji pripremanje za uslovni otpust, jako je zakonski propisano,
Pazite, dešava se, ali se ne dešava u meri u kojoj bi trebalo da se dešava. Mi imamo jedan problem generalno kao sistem, to je moje lično mišljenje, a i u razgovorima sa upravnicima, pošto sam od strane predsednika suda određen kao sudija koji jednomesečno obilazi sva pritvorena lica. Mi imamo jedan problem što imamo mnogo ljudi koji se nalaze u pritvoru i koji se nalaze na izdržavanjima kazni zatvora, a nema dovoljno osoblja koje može da se posveti radu sa njima. Naprimjer, okružni zatvor u Beogradu, on je, kada je napravljen 1964. mislim da je pušten da radi, odnosno da su napravljene nove zgrade, on ima kapacitet od 800, maksimum 800 lica pritvorenih i osuđenih. Vi sada imate preko 1200 lica gore, kada odete. I onda, zbog prevelikog broja lica koja se nalaze i nedovoljnog tehničkog osoblja, zaposlenih i ostalo, nema se dovoljno vremena da se posveti pažnje tim licima i da se sve faze njihove resocijalizacije sprovedu onako kako to zakon propisuje i kako bi to imalo punog efekta na njih kada izađu. Ne stavljam u presudama zato što kada lice otpustite na uslovni otpust, kada izdrži 2/3 kazne zatvora, on stiče uslov da podnese molbu za puštanje na uslovni otpust. Kada donesete pozitivnu odluku, kada usvojite molbu, on se otpušta, ali se on upozorava na svoje ponašanje i postupe tokom tog perioda do isteka kazne. Slažem se sa vama i to bi bilo dobro kada bi moglo da se obezbedi tom licu da odlazi na određeni tretman, na određene razgovore, jer to svakako bi koristilo njima. Ne, nema šta, pričamo najotvorenije, zato ja bih voleo da što više kolega koji sedimo te sada tu, dođete u sud, jer sud je stvarno jedna ozbiljna institucija, jedna ozbiljna grana vlasti i smatram da što više mladih, pametnih ljudi treba da dođe kako bi što bolje kasnije imali sistem. To je sistem koji se gradi decenijama, ne gradi se godinama. Vi ne možete dobro i kvalitetno pravosuđe da napravite za 5 godina. Nije to neka fabrika, pa uzmete dobru opremu, uzmete ljude, odu, završe neke kurseve i krenete dobro da radite. To je takav sistem. Mi trenutno sada, to je moje lično mišljenje, imamo problem sa pripravnicima, zato što nemamo dovoljno pripravnika i saradnika. Ne znam zašto, evo vi možda možete da nam kažete, kao mlađi kolege, masovno ne želite da dolazite u sud. Znači, iskreno vam kažem, ja vam najiskrenije kažem. Ja se obradujem kad dođu koleginice došle na praksu, ja se obradujem, ja bih volio da svake godine se primi 100 pripravnika u Višem sudu. Ali verujte mi, jer jedino tako možemo da napravimo dobro pravosuđe, kvalitetno i da napravimo dobre i kvalitetne sudije. Ne može drugačije. Potpuno, izvinite. Svaka reč, bukvalno, koju je rekao sudija Stojan, je na mestu i slažem se bukvalno u svemu. Mislim da je naša profesija onako toliko značajna, društveno značajna i sud, naravno kao institucija i kao grana vlasti, ovo što je rekao sudija Stojana, to je da se ne gradi, znači za to zaista trebaju decenije da bi došlo do promene i kada jednog dana mi izađemo, ja kasnije sudija Stojan, da uvek tu postoji jedna nova generacija koja će preuzeti i koja će nastaviti da kažem da učestvuju u tom radu. Manje zainteresovanost definitivno bila, to možemo da zaključimo definitivno, za pripravnike. Možda činjenica da, ja se izvinjam, sve neko sam vam prekinula, možda činjenica da uglavnom većina njih pripravnika ulaze kao volonteri. Mislim, to smo bili i mi, evo ja ne znam da li si, ja sam bila. Ja sam bio godinu dana, sam bio volonter. Isto, godinu i jače. To je prosto nešto što u toj našoj profesiji, apsolutno je nemoguće, to bi značilo raspisivanje konkursa za prijem pripravnika. Pripravnik volonter ima ista prava i iste obaveze kao i pripravnik. Dakle, izuzev što mu ne ide, idu mu uslovi za polaganje pravosudnog ispita. On jedino nema primanja, mislim, naravno da je to nije zanemarljivo, ni jednog momenta to ne dovodimo u pitanje. Naravno, neko mora da bude situiran da bi mogao sebi da obezbedi da volontira bar neko vreme. Ali ja
kao, evo, bila sam i dugo godina nadzorni sudija u krivičnoj materiji za pripravnike, praktično su kod mene dolazili, raspoređivali ih, vodila ih u zatvore, u institucije raznorazne, da upoznaju i da nauče još više, posvetila im sve što sam mogla i mislim da se to uvek vraća i uvek sam im govorila, složit ću se verovatno Stojan sa mnom, a to je da koliko god radili, da kažem, volonterski, mislim, uvek im govorim, učite, zato što vi to što radite ulažete u sebe. To nije volontiranje. Ti tu dobijaš mnogo više nego što je to možda finansijska satisfakcija. Ne zanemarujem je, naravno, novca živimo, ali ako se uključiš i ako pokažeš interesovanje i ako naučiš tu sve što treba naučiš, ti si otvorio vidike neverovatne. Da li ćeš ostati tu? Verovatno, upoznaćeš. Većina naših pripravnika odluči da ostane. Mislim, zaista zato što uđe u jedan sistem i pronađe sebe u tom sistemu, u krivičnoj ili parničnoj materiji, kako gde. Tako da slažem se sa sudijom Stojanom da je nešto možda manje. Ne, mnogo manje pripremite. Interesovanje, ali da treba da sud je nešto što stvarno od uvek je bilo upravo suprotno, da su dolazili u velikom broju pripravnici zainteresovani za volontiranje, da je to stvarno bilo, znači, na spisku, ne znam koliko, nisu mogli se prime toliki ljudi, koliko je bilo interesovanje. Sad se to nešto promenilo, ima naravno mnogo, da kažem, atraktivnijih nekih poslova, možda su to banke, možda su to osiguranja, možda su to neke druge institucije, možda i advokatura, ali mislim da je sud ono na vrhu, jednostavno ono što se nauči sudu apsolutno ne može nigde drug da se nauči, to je moje mišljenje. Pa ja ne bih nazvao atraktivniji poslovi, pazite. Pa samo finansijski, mislim. Da, u tom smislu. Da, u tom smislu. Atraktivniji zato što imate veću zaradu. Da, samo u tom smislu. Plate u sudu su nisu neke, ali što kaže sudija, svako ko dođe kao pripravnik ili saradnik u sud, on nije došao zbog plate. Došao je da nauči nešto i zato što voli taj posao. A naučit će puno, samo ako napravi jedan korak, verujte mi, vratit ćemo se sa pet. Evo, sudija Stojan je primer, bukvalno, da kažem, tu je koliko ulaganja u svog saradnika, u svog pripravnika, znači jednostavno mu daš sebe, znači posvetiš mu se u svemu, objašnjavanju, učenju, no, konstantnom učenju, i to se vraća, to se vraća. Ali posao vam bude drago kad vidite da je vaš saradnik izabran za sudiju i da je dobar sudija. Jest. To nema ništa lepše od toga. To je jedan uspeh, to je jedna satisfakcija. I vaš lični uspeh, ne samo njegov uspeh koji je izabran, nego i vaš lični uspeh, jer ste učestvovali u tome da se izgradi jedan mlad, zdrav čovjek koji zna svoj posao. Tako da, ja bih iskoristio priliku samo da zamolim sve prisutne kolege da u što većem broju dolazite u sud. Ja u svoje ime i ime sudije Tanje vam obećavam da sve što budemo mogli da vam pomognemo da se zaposlite i sve, ja ću sve da uradim od sebe, jer stvarno nam trebaju mladi, kvalitetni i dobri ljudi. Izvolite. Kojih nemamo trenutno. Ima, ali ne dovoljno koliko treba. Izvolite. Hoćete ja i pa sudija, sve jedno. Da. Mogu ja sve jedno. Evo, ja sam diplomirala 92. godine i 93. sam počela da radim kao volonter, tada u četvrtom sudu, sadašnjem trećem, četvrtom sudu, kao volonter sam radila otprilike godinu i dva meseca kada sam na nekom konkursu primljena za pripravnika. 95. sam položila pravosudni ispit, prešla u okružni sud za saradnika, tu sam dobila saradničko mesto, nisam mogla u opštinskom sudu da dobijem. I u okviru toga sam radila kao sekretar okružnog suda, sa tog mesta sam 98. izabrana za sudiju drugog opštinskog suda, sve vreme najprije istražni sudija, nakon toga sudija krivičar od 2000. godine, 2010. kada je bio izbor, izabrana za sudiju Višeg suda 2010. sve vreme u krivičnoj materiji u prvom stepenu, do 2018. kada prelazim za predsednika krivičnog vanraspravnog veća i 2020. prelazim u drugostepeno odeljenje. Tako da sve vreme u krivičnoj materiji, u svim odeljenjima praktično, sada u drugostepenom odeljenju. Eto. To je. Hvala. Izvolite. Ja sam 2001. godine diplomirao na Pravnom fakultetu, nakon toga sam bio godinu dana volonter otišao sam u vojsku posle toga, pa kada sam se vratio, bio sam godinu dana volonter u Trećem opštinskom sudu. Nakon toga sam primljen za pripravnika, bio sam pripravnik, položio sam
pravosudni ispit. Kada sam položio pravosudni ispit, dobio sam rešenje saradnika, gde sam bio saradnik u krivičnom vanraspravnom veću 3 godine. Nakon toga sam godinu dana radio ostavinu. U vanparnici ostavinske postupke saradnici radili su, ja sam sa koleginicama radio taj posao, a nakon toga sam bio 4 godine saradnik u istrazi, jer tada su postojale istražne sudije, nije bila tužilačka istraga koja je uvedena 2012. godine izmenama zakonika o krivičnom postupku, nego su bile istražne sudije koje su ceo istražni postupak sprovodili. 2010. godine sam prešao, kada je formiran apelacioni sud, kada je bila reforma pravosuđa, kada je uspostavljena nova mreža sudova. Do 2010. vi se i ne sećate, verovatno, jer ste mnogo mladi da bi se sećali, postala je mreža sudova tako što su bili opštinski sudovi, okružni sud i Vrhovni sud Republike Srbije. 2010. godine uvedeni su opštinski sudovi su prevedeni u osnovne sudove, okružni sud je dobio naziv Viši sud i formiran je jedan novi sud, a to je apelacioni sud. Tačnije, formirana su 4 suda za celu teritoriju Republike Srbije. Apelacioni sud u Beogradu, apelacioni sud u Novom Sadu, apelacioni sud u Kragujevcu, apelacioni sud u Nišu i naravno Vrhovni kasacioni sud Srbije koji je tada isto formiran. Ja sam tada imao, opet da kažem, sreće da pređem u apelacioni sud, što je za mene bio jedan veliki, jako veliki šok. Jer vi kad radite istragu kao saradnik i pređete u drugostepeni sud, koji sudi u drugom stepenu i donosi konačnu odluku za najteža krivična dela, to je kao da nikada ništa u životu niste radili. Ali sam imao sreće da sam došao u dobro veće kod dobrih sudija, koji su bili pre toga sudije Vrhovnog suda, a koji su kasnije posle reforme, pošto nije imalo dovoljno... Kada je bila reforma 2010. Prepolovljen je broj sudija Vrhovnog suda. Znači, ne znam tačno koliko je bila, ali ako je bilo 100 sudija Vrhovnog suda Republike Srbije, tada je po toj novoj reformi 50 je bilo. A svi ostali koji su prošli reizbor, oni su spušteni u apelacioni sud. U apelacionom sudu sam bio godinu i po dana u veću za ratne zločine, a nakon toga 4 godine u veću za posebno odeljenje za organizovani kriminal. 2015. godine, 22. aprila, sam izabran za sudiju Prvog osnovnog suda, a 5. novembra 2019. godine izabran sam za sudiju Višeg suda. Prema rasporedu predsednika suda raspoređen sam u drugostepeno odeljenje gde sada sudija Tanja radi i tu sam radio 3 godine. Od pre godinu i po dana predsednik suda me rasporedio u prvostepeno odeljenje gde postupam kao sudeći sudija u veću. To bi bilo ukratko. Izvolite. Pa pazite, dešava se, pa sad koliko često, možda je to malo teško pitanje da vam odgovorim koliko često, ali se dešava u praksi. Kao što znate, to ste učili sigurno na fakultetu, kod nas drugostepeni sud donosi konačnu odluku. Vrhovni kasacioni sud koji je formiran 2010. godine, on je sud koji odlučio o vanrednim pravnim lekovima. Znači, dešava se ne tako baš često, ne mogu da kažem često, ali dešava se da oni u svojim odlukama ponište odluku drugostepenog suda i prvostepenog i da vrate predmet na ponovno suđenje. Nekada se desi da ponište odluku odlučujući o zahtevu. Najčešće je to zahtev za zaštitu zakonitosti, vanredni pravni lek. U parnici se to zove revizija. Vanredni pravni lek po kome oni odlučuju. Dešavalo se. Ja sam imao u svojoj praksi kao sudija 3 ili 4 puta gde sam ja inicirao zahtev za zaštitu zakonitosti, jer sam smatrao da je drugostepeni sud, kao prvostepeni sudija, smatrao sam da je drugostepeni sud povredio zakon. I pisao sam 4-5 puta možda inicijativu za podnošenje zahteva za zaštitu zakonitosti republičkom tužiocu koji je prihvatio inicijativu i podneo zahtev. U 3 odluke su konstatovali da je povređeno pravo u korist okrivljenog, jer vi imate situaciju u krivici, ukoliko prvostepeni ili drugostepeni sud u svojim odlukama prilikom donošenja odluka povredi zakon u korist okrivljenog, sud 3. stepena ili, da kažemo, sud koji odluči po vanrednom pravnom leku, ne može da donese odluku koja bi bila na štetu okrivljenog.
Tako da oni su samo u tim situacijama konstatovali da je drugostepeni sud povredio zakon, ali u korist okrivljenog. To ništa suštinski ne znači, presude ostaju iste kakve jesu, ali eto, možda predstavlja neku ličnu satisfakciju gde vi, eto, ono što ste uradili, neko je rekao da je bilo dobro, a da je neko drugi, po znacima navoda, pogrešio. Ne kažem ja da je to neko namerno pogrešio, ali vidjet ćete ko se bude odlučio za rad u sudu, a i kolege koji budu radili u advokaturi, jako često će da se srećete sa 1000 nekih dilema i 1000 različitih stavova. To je takva materija u kojoj nijedan zakon ne može da propiše sve situacije. I onda imat ćete i pravna shvatanja, i pravne stavove, i 1000 stvari koje... I treba dosta vremena da se sve to usaglasi. Tako da, ali dešava se skoro, ja ne znam, možda ste ispratili sad, daću vam primer neki. Imali smo za Darka Šarića presudu, ono, ako se sećate, to je, verovatno ste ispratili u medijima. Tu je prvostepeni sud doneo svoju prvu presudu. Ona je ukinuta od strane apelacijonog suda. Apelacijoni sud, odnosno vratio je prvostepenom sudu na ponovno suđenje. Prilikom ponovnog suđenja sud je doneo odluku prvostepeni koju je doneo, da bi nakon toga apelacijoni sud otvorio pretres pred drugostepenim sudom. Pretres pred drugostepenim sudom se otvara kada imate situaciju ukoliko prvostepeni sud nije otklonio neku bitnu povredu ili nije postupio po ranijim nalozima iz ukidajućeg rešenja, ponovi sve te propuste koje je napravio i vi ne možete prema sadašnjem zakoniku o krivičnom postupku ponovo da ukinete tu presudu. Stari zakon o krivičnom postupku je bio drugačiji. Vi ste mogli da ukidate sudi 3, 4, 5 puta, 6 puta, 10 puta se dešavalo da sudi ima ukidaju istu presudu. Sada je to ograničeno. Možete jednom da ukinete ukoliko sledeći put sudija napravi neku povredu koju nije moguće otkloniti na javnoj sednici, vi morate da otvorite pretres pred drugostepenim sudom. Oni su otvorili pretres pred drugostepenim sudom, doneli su svoju konačnu odluku. Na tu odluku je izjavljen zahtev za zaštitu zakonitosti. Vrhovni kasacioni sud je usvojio zahtev za zaštitu zakonitosti, poništio presudu apelacionog suda i vratio apelacionom sudu na ponovno suđenje. Tako da dešava se u praksi da se ukine i odluke drugostepenog suda, odnosno da se ponište i vrate na ponovno suđenje. Dobro, da. Izvolite. Je li ima zainteresovanih, evo izvinite, sad ćemo vam dati ovako kako mi pričamo, da li, evo, i sudija Stojan i ja, za sud, da kažem... Koliko kolega bi žela da radi u sudu? U sudu, evo tako, najjednostavnije. Eto, malo, da. Malo. Da budete pripravnik, da budete saradnik... Da budete pripravnik za početak. Da prođete sav onaj postupak koji treba da prođete, koji zakon propisuje, da biste postali sudija. Da. Da, vi to... Dobro, to je lepa profesija, pazite, ali opet zavisi ko šta voli. Ja bih volio da što više kolega dođe u sud, iskreno vam kažem. Tako da... Izvolite, izvinite. Izvolite. Da,
Kao što znate, zakonik o krivičnom postupku, član 211 tačno propisuje razloge zbog kojih neko lice može da, odnosno zbog iz kojih nekom licu može da bude određen pritvor. Ranije, po starom zakoniku o krivičnom postupku, postalo je pet zakonskih razloga, pet osnova za određivanje pritvora, sada je četiri. Prvi je tačka 1, ta znači ukoliko lice nema prijavljeno prebivalište ili boravište, ili ukoliko postoji opasnost od bekstva. Tačka 2 je da ne utiče na svedoke, izvođenje dokaza i ostalo. Tačka 3, za koju ste vi pitali, to su osobite okolnosti koje ukazuju da će lice u kratkom vremenskom periodu ponoviti krivično delo. Tako glasi tačka 3. E, ali pazite, sada ću ja malo da pokušam kroz praksu da vam to dočaram. Vi kada imate lice koje je ranije osuđivano pet puta za ista, istovrsna, čak ne mora da bude ni za istovrsna dela, govorimo o tački 3. Naprimjer, to su imovinska dela za krađe, teške krađe, prevare, razbojništva, krivična dela čiji je motiv pribavljanje imovinske koristi. Takvo lice kada izvrši novo delo i vi kada mu određujete pritvor, vi cenite njegovu raniju osuđivanost, cenite njegove lične i porodične prilike, da li je to lice zaposleno, da li ima stalne izvore prihoda i sve ostalo što utiče na njegovu egzistenciju. Vrlo često, evo sudija Tanja, ona se svakodnevno sreće sa tim, ja sam se sretao dosta, kolege branioci ističu da protekom 5, 6 ili 7 meseci, 8 meseci, godinu dana, te okolnosti gube na značaju. Ja se slažem da gube, o tome postoji dosta odluka Evropskog suda za ljudska prava koji kažu, ali vi morate u svakoj situaciji da procenite da li su oni izgubile na značaju ili nisu. Ako je lice osuđivano 10 puta za teške krađe i 11. put se nalazi u pritvoru zbog istog krivičnog dela, da li vi mislite da godinu dana koje je provelo u pritvoru uticalo je na njega da kada bude pušten na slobodu da ne ponovi krivično delo? Da li me razumete? Ne ekstremnost, ali imate mnogo takvih slučajeva. Da li me razumete? Mnogo. Druga stvar, mi smo dužni po službenoj dužnosti da pazimo da primenimo blažu meru u svakom trenutku. Nama ne treba ni predlog tužioca, ne treba ni predlog branioca. Sud je dužan po službenoj dužnosti da ispita da li je u konkretnom slučaju moguće. Vrlo često se u praksi dešava da pritvor zamenimo merom zabrane napuštanja stana, koja je suštinski izjednačena sa pritvorom, samo je na neki način blaža. Jer licu koje se nalazi na meri zabrane napuštanja stana i ta mera se uračunava kasnije u eventualnu kaznu na koju bude osuđeno, kao i pritvor. Menjamo jemstvom, to se baš ne dešava tako često, iz razloga što lica koja se nalaze u tim zbog takvih krivičnih dela u pritvoru nemaju šta da vam ponude. Da li me razumete? Oni nemaju novčani iznos koji će da ponude kao garanciju da će da se odazivu na pozive suda i sve ostalo. Druga stvar, oni nemaju nepokretnosti koje bi mogli da ponude kao jemstvo. Tako da u takvim situacijama, s tim što jemstvo ne može za tačku 3 da se odredi, može za tačku 1. Da li me razumete? Tako da postoji puno razloga, dešava se. Evo, ja imam sada neki predmet, možda ste to ispratili, ono ubistvo u Belvilu, koje se desilo pre 2 godine. U tom predmetu pet lica su okrivljena, odnosno postoji opravdana sumnja da su izvršili krivično delo teško ubistvo. Od tih pet lica četvoro se nalazi na jemstvu. Tako da dešava se, ima puno, ne mogu da kažem puno, ali uvek da ima mesta pribegamo blažim merama. Nije su toliko restriktivan, branioci sigurno neće da se slože s tim, jer njihov je posao da lice što pre izađe iz pritvora. Tako da... Izvinite da vas pitam, jeste vi zainteresovani za sud? Evo, nešto sam uradila. Da. Ja mislim da, mislim da je kratko vreme, mi bi mogli ovde ceo dan da... Ja bih volela, ja mlade ljude stvarno volim, onako, bukvalno im raširim ruke i volim ih i oni su mi jedna dobra energija. Uvek, mnogo sam pripravnika imala, znači ne mogu više da ih nabrojim i sa svima sam u odličnim odnosima i kontaktima i što kaže sudija Stojan, bude mi drago kada napreduju, sad neki od njih su mi saradnici, bili su mi pripravnici.
Ali mislim da u sudu stvarno, evo ovdje nam je došao i gospodin Nenad Vujić iz Pravosudne akademije, pozdrav i poštovanje. Dobar dan, Šepane. Dobar dan. Da, naravno. U svakom slučaju da mi nekako, evo, nadam se da smo pokušali danas da vam nekom energijom, nekim razmišljanjem, samom prirodom našeg posla ukažemo na značaj i naše profesije i da vam možda damo mogućnost da razmislite i da, nadam se, možda sebe pronađete u našoj profesiji. Ja bih samo iskoristio priliku najpre svima vama da se zahvalim na pažnji, na izdvojenom vremenu danas. Također želeo bih da se zahvalim još jednom organizatoru, Pravosudnoj akademiji i vašim fakultetima, jer mislim da ovo što danas smo uradili, mislim da je to jako dobro za vas kako biste sada koliko toliko mogli da odlučite u kom pravcu želite da idete. Mi ranije nismo imali tu sreću, mi uopšte nismo imali praksu u sudovima, tako da ja 4,5 godine koliko sam studirao, za 4,5 godine nisam ni jedan susret imao sa sudom uopšte, u bilo kom obliku, niti kroz praksu, ni bilo šta. Tako da hvala vam još jednom i ja bih pozvao sve kolege koji vole sud da dođu da budu pripravnici, saradnici, a sutradan i sudije. Slažem se. Ukoliko imate pitanja, možete slobodno da pitate na pauzu. Da, takođe bih vas zamolio, znači, sve što vam bude potrebno, sudije Tanja i ja smo svakog dana u Palati pravde vezano i za učenje, za ispite, za spremanje krivičnog procesnog, većinom verovatno ste i položili krivično procesno pravo, ali ako možemo da vam pomognemo, naša vrata su vam uvek otvorena za bilo kakva pitanja i bilo šta. I dok ste, ovo je divno što je Stojan rekao i na neki način pozdrav i zahvalno svima i predlog, dokle god ste još na studijama, znači predlog ako ste u nekim dilemama, dođite na suđenja koje su javna, imamo velike sudnice. Sudije su, ja nisam u prvom stepenu, ali sudije Stojan jeste, sudije su stvarno toliko spremne da daju i da pomognu vama u nekim možda odlukama, da vidite ako niste videli, da prisustvujete suđenjima, da možda sebe prepoznate u tom našem poslu i uopšte da sud na neki način osetite na drugi način. Suđenje su javne, dozvoljeno da prisustvujete u periodu dok ste u dilemi, moj predlog je da iskoristite to vreme. Eto, to je to. I hvala još jednom. Hvala vam još jednom. I ja bih volio da češće bude da se izvede. Hvala.